Žabe krivaje, protestujte. Inače, crno vam se piše. Nekada, mi žabe iz krivaje, volele smo da živimo u blizini ljudi. Ljudi su čuvali reke, jezera, a mi smo im iz zahvalnosti sa radošću kreketale. Ali ova vremena su prošla. Toga se već ni najstarije žabe ne sećaju. Samo pričaju o tome šta su čule od svojih predaka, jer danas ljudi bezobzirno zagađuju i vazduh, i vodu, a i tlo, nažalost. Žabe krivaje, protestujte. Inače, crno vam se piše. Ljudi iz Malog Iđoša davno su već zapazili da ovo sve ide u lošem smeru. Ila fuele mani kose i punatnak o sanjbize oz o krivaje abo emliktisti i tatlanu. Kao najveće probleme nabrojali su zagađenje vode, nesređeno smetlište, nesređeno rukovanje otpadom, zagađenje tla i vazduha. Ovo je obuhvatilo većinu problema. Sa ovim, mi žabe iz krivaje, u potpunosti se slažemo. Ako su već ovo ustanovili, verovale smo, mi naivne žabe, da će ljudi i učiniti nešto da se stanje poboljša. Ali zagađenje krivaje je sve gore, a nas žaba je sve manje. A već smo zaboravile i da krekećemo. Nažalost, izabrane vođe ljudi ne čine ništa da se stanje poboljša. Nije delokrug rada, kažu oni. Ili nema para. Međutim, uređenje smetlišta spada u njihovu nadležnost. Pokrenuto selektivno prikupljanje otpada istrajno bi trebalo nastaviti. Treba ljude navići na to. Prazne pet boce da ne bacaju nama o glavu. Imamo mi dovoljno briga i bez toga. Plastične kese bi trebalo stavljati u poseban kontejner i vetar već ne bi imao šta da nosi u reku. I to nije mala količina. To mi žabe vidimo iz neposredne blizine. Ako para i nema za ostale lokalne probleme, planovi se zasigurno prave. Samo što nama, glupim žabama, ove planove ne pokazuju. Ili nemaju ni šta da pokažu. Jer o tome bi trebalo praviti planove. Kako će se rešiti problem lokalnog otpada, što se sada ispušta u našu reku. Jer iz žablje perspektive gledano, to spada u nadležnost lokalnih vođa. Žabe krivaje, protestujte. Inače, crno vam se piše. Naravno, nadležni su i u tome da iz sve glasa galame o tome kako drugi, susedi, zagađuju našu reku. I tamo imaju ljudi svoje vođe, koje su nadležne u tome. A vođe nek se dogovore i dogovor sprovedu. Smatramo mi naivne žabe. Postoje divno rešene fabrike, ne tako daleko od nas, gde se zagađenja iz proizvodnje na odgovarajući način obrađuju i ne ispuštaju ni u kakvu vodu, kao što to rade susedi severno od Malog Iđoša. Postoji još nešto gde su vođe ljudi nadležne i što se sa malo para može rešiti. Podučavanje i vaspitanje. Decu predškolskog i školskog uzrasta treba navikavati da paze na svoju okolinu. Da im ne padne na pamet da praznu kesicu od slatkiša razbacuju po ulici. A gde onda da bace? Tu je ponovo zadatak što spada u lokalnu nadležnost. Samo je pitanje organizacije. Među nama žabama postoji razlika u mišljenju da li su vođe ljudi uopšte sposobne da učine nešto da se uništavanje okoline zaustavi. Po meni, sposobni su. Ako ostale žabe drugačije misle, neka me poliju sa kofom ledene vode.